Prodaja je bila zanimljiva. Sve dok vreme je zagorčalo sve, krenulo je bilo lepo, išli peče, išao je roštilj, išao je kuvano, kukus. Jednom reći ok. Najviše se prodavala pljeskavica, čuvena leskovačka, brendirana ta pljeskavica, ta mala bucka. Znači, ljudi najviše vole leskovačke pljeskavice. Tako, evo upravo spremamo i leskovačku bučkalicu. I šta sve tu ide? Tu ide povrće, luk, paprika, šargarepa, meso. I jel vole ljudi? Da. Vole, naručuju. Evo, juče smo kuvali, danas ponovno kuvamo, gore imamo sladorski kukus. A sutra bit će junetina iz pocača, krompir pekarski, 700 dinara komšija. Da, po komadu. Jedna 700. A što se tiče prasetine, koja cena? Prasetine je ovako izgleda. Evo, ovako izgleda svadarski kupus, da možete doći prijete. Ovako izgleda porcija koja košta 500 dinara. Prasetine vam je 2000 dinara kilogram. 2000 dinara. Evo možete i ovdje kupus da sviknete. Evo, izvolite, to je taj čuveni svadbarski kupus. Odlično. Kiseli kupus, povrće, rebarca, suvo meso, slanina. To je to. Da. To kiseli kupus. Jeste, kiseli kupus. Jel volite kiseli kupus? Da, jedete. Odakle ste? Iz Srbije. Reci se ko. I da vas pitam odakle su ljudi, koji ljudi najviše kupuju, odakle su? Čekajte, ostopiraj. Ne može. Trenutno gosti su tu iz Srbije, očekujemo goste iz Bugarske, Makedonije, Rumunije, Hrvatske, Slovenije, Francuske, Nemačke, širom sveta. A kad očekujete najveću navalu? Za vikend, znači petak, subota, nedelja. Znači, juče ste zadovoljni kako je prošlo? Jeste, samo nas je kiša malo pomela i to je to. A da li smatrate to što je Dina izmuštena na prg, da li to utiče? Okej, još bolje. Još bolje, jeste. Znači sada ide dobro? Da, i kvalitet je kvalitet. Da, i kako je vaš ime? Moje ime je Dejan Pavlović. Iz Koceljeva? Ne, Razgojna. Razgojna. Blizu Pečenjevca. Razgojna. Dobro. Baš sam.